Mnogi se danas u svetu nazivaju hrišćanima. Hrišćani su oni koji slede Hrista apsolutno u svakoj njegovoj misli, reči i delu. Gospod, pre nego što su ga uhvatili i sudili mu i razapeli ga, on je na tajnoj večeri sa svojim apostolima seo i razlomio hleb i rekao: jedite, ovo je telo moje koje se lomi za vas na otpuštenje grehova. Onda su svi uzeli taj hleb, svako uzeo pomalo i pojeli su. A onda je uzeo čašu, putir sa vinom i rekao: pijte od nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se izliva za vas na otpuštenje grehova. Ovo činite u moj spomen. To je ustanovljenje prve liturgije. Apostoli i hrišćani su prvih tri veka bili progonjeni, ubijani na najgore moguće načine, bacani lavovima, strugana im koža, da sad ne pričamo šta su im sve radili. Ohridski prolog, kad čovjek čita šta sve radili svetiteljima, Bože me sačuvaj, deca da se uplaše. Ali oni su sačuvali veru u takvim okolnostima, kao i naša Srbadija, naše dede i babe kroz u pet vekova ropstva, a mi sad eto se odričemo svoje vere za Bamba Dava u slobodi koja nam je data, umjesto da još više to poštujemo i cenimo. I apostoli su služili tako što su bili, liturgije su bile prva tri veka, sednemo za sto i apostol Petar sedne i kaže: jedite, ovo je telo moje, pijte, ovo je krv moja. To je bila liturgija. Posle su bile reformacije, sveti Vasilije Veliki, sveti Jovan Zlatusti i tako dalje. Danas smo došli do ovoga. Dakle, ne može se, kaže Gospod u jednom trenutku, ko ne jede telo moje, ne pije krv moju, neću ga vaskrsnuti u posljednji dan. To je za nas zapovest. I mi se za tu razlikujemo između mnogih drugih sekti koji danas postoje, koje poštuju delo i rad Isusa Hrista, ali selektivno. Znate, ja ću sada da izaberem šta mi se sviđa u Svetom pismu. Ovo ću, ovo, vidiš šta priše ovdje. Sad ovo ću da preskočim, to mi sad baš ne odgovara. Ne može tako. Znači, Hristos nas je pozvao na liturgiju i tu mi do, to je, liturgija je ikona Carstva Božije. Tu su Otac, Sin i Sveti Duh. Tu smo svi sabrani. Ja dođem sa mojom suprugom, mojom porodicom, s mojim parohijanima. Pričestimo se, pomolimo se za naše upokojene, pomolimo se za zdravlje i za sve ono što nam treba u životu. Tako će biti u Carstvu Božijem.